Gde si, legendo? Gde si, Buras? Ti plačeš, rođeni, pa šta je bilo? Ma jok, brate, jok. Kaži, bratu, šta je? Pre 2 meseca mi je umrla keva. Au jebote, žao mi je, ono, nisam znao. A brate, ostavila mi je 15 soma evra. A prošli mesec mi umre čale. Valjda od tuge za kevom. Au, brate, ne seri da te takav maler potero. Žao mi je, stvarno mi je žao, ono, primi moje saučešće. A dobro, šta je tu je? I čale mi je ostavio 10 soma evra. Brate, kapiram te što si sjeban, ono, osto si sam. Ma jok, brate, nije to. Pa šta je onda? Ovaj mesec ništa, ni dinara, Buraz, ni dinara, niko capno. Ha?